maturant, odeljenske starešine, draga direktor, profesori, roditelji i ostali gosti, dobrodošli na svečanu dodelu diploma Mačvanske srednje škole. Pratimo još jednu generaciju i ostajemo uskraćeni za njihove nove uspehe, osmehe, snove. Neka polete putem svoje sreće, a svoju školu sačuvaju među toplim planovima. Molim direktorku Mačvanske srednje škole, Bojanu Kojić iz Dimirović, da nam se obrati. Ali ne, nećete se pozdraviti znajući da ćete se ponovo sresti. I kada se sretnete jednom ponovo, prepoznaćete se po zvezdi u oku. I onda se setiti kako je profesor i latinskog kukla štikla nasred časa. Kako je Miloš osvojio prvo mesto na republičkom takmičenju iz istorije. Kako je Ana imala najlepšu kosu odeljenja. Ali, neminovno je da se putevi razilaze. I ako se možda ipak ne budete sreli, sećanje ostaje zauvek. Sa neporodnom pesmom Miroslava Antića predstavit će nam se Natalija Ignjatović, učenica 1.5. odeljenja. Nikad nemoj da se vraćaš, kad već jednom u svijet kreneš. Nemoj da mi nešto petljaš, nemoj da mi hoćeš nećeš. I ja bežem bez povratka, nikad neću u vratku. Šta ti znači staro sunce, stare staze, stari prag? Tu je ono za čem može da se pamti. Tu je ono čemu možeš srce dati. Al ako se ikad vratiš, moraš znati. Tu ćeš stati i ostati. Očima se u svijet trči, glavom rije mlaka veče, od reke se dete uči ka morima da poteče. Od zvezda se dete uči da zapara nebo sjaju i od ruma da se muči i vijuga za bezak. Opasno je kao zmija, opasno je kao metak da u tebi večno klija i čerlija tvoj početak. Ti za korijen nisi stvor, ceo svijet je otvor. Ako ti se nekad žuri, stisni srce i zažmuri. Al kad pođeš, nemoj stati, mahni rukom i odjuri. Ko zna kud ćeš, ko zna zašto, ko zna šta te tamo čeka. Ove su želje uvek belje kad namigne iz daleka. Opasno je kao munja, opasno je kao metak da u tebi večno kunja i muči se tvoj početak. Ti si uvek krilat bio, samo si zaboravio. Zato leti, sanjaj, trči. Stvaraj zoru kad je večer, nego tebe život uči da se peni i da teče.
Budi tako neko čudo što ne ume ništa male. Pa kad kreneš, kreni ludo, ustreptalo, radoznalo. Ko zna šta te tamo čeka, u maglama iz daleka. Al, ako se ih pozlatiš, ili sve teško, gorko platiš, uvek idi samo naprijed, nemoj nikad da se vratiš. A sada, gromkim aplauzom pozdravite odeljenje koje s lakoćom preskaču u srednjoškolske bedere. Molim da se pripremi odeljenje 3.4, obrazovni profil, vozač motornih vozila i njihov neustrašivi odeljenski starešina Dragana Đonović. Thank you.
Beograda. Aleksandra Babić. Stojanka Đurić. Ognjen Jerotić. Nikola Aković. Anđela Mijajlović. Smiljana Parmaković. Jovana Popović. Sandra Rožić. Sandra Sajić. Slaviša Tadić. Sanja Šović. Neka se pripreme odeljenje 4.1, čiji je odeljenski starešina Aleksandar Pašinović. Milan Budalić. Ivan Vasiljević. Jovana Grbić. Selena Dobušarević. Aleksa Došić. Anđela Dukić. Ignjac Dukić. Uroš Đukić. Aleksandra Erić. Angelina Jejina Mistović. Jovan Hajokić.
Tijana Josipović. Anastasija Jurišić. Kristina Lavušević. Ivica Maledić. Jana Maledić. Miroslav Marinković. Filip Martinović. Lazar Pantelić. Snežana Paunić. Dušan Ranković. Luka Rosić. Dragutin Simić. Ognjen Sinđelić. Mladen Ćosić. Miroslav Cetuljski. Dejan Ignjatović.
Jelmila Jeremić. Dragana Jovanović. Milica Jošić. Đorđe Kovic. Teodora Kojić. Katarina Kostadinović. Tanja Lazić. Thank you.
Đorđe Jeftić. Živko Jeftić. Veljko Jelasić. Nenad Kojić. Strahinja Kojić. Daniel Marinković. Andrijana Milovanović. Anđela Prodanović. Ognjen Pršić. Marko Savić. Marko Stančetić. Janko Stančetić. Thank you.
Aleksa Daničić. Thank you.
Rigi. Mali veliki ljudi.